Ajmo, Spider-Mane, rešaj ovaj sistem jednačina. Vidimo kako će ovaj sistem jednačina se reši. Dakle, šta se rešava? Znači imamo dve načine. Imamo tu neki koeficijente i želimo da ona nema rešenja. Dobro, znači želimo da ova jednačina nema rešenja. To je da ovaj sistem jednačina nema rešenja. Kako ćemo sad to da izvedemo? Ajmo ovako. Znači, kada rešamo sistem jednačina, napadamo da uz neku promenljivost stoje isti koeficijente. Znači, ovde možemo pomnožimo sa 2, ovde možemo pomnožimo sa c. Dobit ćemo ovde minus 8x plus 2cy. 2 plus 2c, ovde pomnožimo sa c, dobijemo c na kvadrat plus 6c, x plus 2cy, da je jednako 3c plus c na kvadrat. Dobro. E, sad vidite ovako, znači možemo da oduzmemo ove dve, tako, znači dobijemo c na kvadrat plus 6c, minus minus 8, znači to je plus 8, dobro. To je jednako c na kvadrat plus c, minus 2. Ok? Dobro. E sad iz ovoga samo malo izvinjam se. Da, ovde smo dobili uz x, da. A ovde nam se skratilo. Dobro. Znači onda je x jednako ovo kroz ovo. Mi želimo da nema rešenja. Osnovna stvar, kad upisujete fakultet, a x jednako b, linearna jednačina. Kako se ona rešava? Znači x jednako b kroz a. Znači, x je jednako b kroz a, u većini slučajeva, a kada je to? Kada je a različit od nula, znači x je b kroz a, tako želimo da rešimo. Želimo prosto da podelimo ovo i dobijemo koliko je x, tako. Ali, kada je a jednako nula, ovdje imamo nula puta x je jednako b. E sad, ovo, kad je b jednako nula, x pripada skupu realnih brojeva. A kada je b različit od nula, onda je ovo, nema rešenja. E sad, šta mi želimo? Mi zapravo želimo da ovo ovde nema rešenja, tako to je uslov zadatka. Znači, forsiramo ovaj uslov da je ovo nula. To je nula, a ovo forsiramo da je različito od nule. Dobro, znači ovo je nula, ovo je različito od nule. Znači sad ako imamo da je ovo nula, a ovo različito od nule, ovdje imamo minus 6 plus minus b na kvadrat, minus 4ac, to je minus 32 kroz 2. Znači to je minus 6 plus minus 4 podijeljeno sa 2. Znači to je minus 6 plus minus 2 podijeljeno sa 2. Ok. Znači, ovo je jednako nula, to znači da imamo minus 8 sa 2, to je minus 4. I imamo minus 4 sa 2, to je minus 2. Tako. Dobro. E sad, ako je jedno, znači ako mora da bude ispunjeno ovo, ne sme da bude nula, ako ubacimo minus 2, onda dobijemo baš nula, što znači da minus 2 nije rešenje i minus 4 jeste rešenje, zato što je ovo 16 minus 4, to je 12 minus 2, to je 10. Znači, nametnuli smo uslov da ovo nema rešenja. Kako? Zato što sad smo sveli na linarnu, zato što smo jednu jednačinu eliminisali, tako, zato što smo namestili ovde da možemo da oduzmemo, znači pomnožili smo sve ovo sa c, tako, ok, znači sve je pomnoženo sa c, i onda oduzmete ove dve jednačine, ovde imamo nešto uz x, ovo se skrati, tako, i onda imamo ovde c na kvadrat plus c minus 2, znači c na kvadrat plus c minus 2. Ok, i onda dobijemo forsirani uslov, znači da ovo mora da bude nula, ok, a ovo da bude različito od nule. Znači ovo je nula, ovo je različito od nule. Dobro, znači onda je to minus b plus minus b na kvadrat minus 4ac, ok, kroz 2, ok. To je sad minus 6 plus minus
2, je li tako, podijeljeno sa 2, to znači minus 8 sa 2, to je minus 4, i minus 8 plus 2, to je minus 4, sa 2, to je minus 2, znači imamo dva rješenja, ali forsirali smo uslov da ovo, znači da ovo bude jednako 0, a ovo bude različito od 0. Da bi ovo bilo jednako 0, x mora da bude minus 4 ili minus 2, da bi ovo bilo različito od 0, znači, ako bi bilo minus 2, onda je boga mi jednako nuli, to nam se ne sviđa, i onda biramo uslov da je x jednako minus 4. Okay?